beba. Jedan, dva, tri. Vidi maminog velikog dečaka. O, ti ne moraš uvijek da hodaš. Ti si mamina mala beba. Igri si kao beba. Ja nisam beba. Požuri, obuzi svoj kaput i kaput, tata nas čeka. Danas je specijalan dan. Evo kapa. Nicu. Hajde, evo kaput. Nicu. Hej, požurite, selimo se u novu kuću. Hajde, hajde. Vidiš, selimo se u lepu veliku kuću. O, Mija, neću da ide. За изнемливање. О, како је овде дивно! Ovdje ćemo od sada da živimo! Mašina za veš. Električna cediljka, automatsko peglanje. Dobićeš malo ukusnog mlijeka. Šta? Gdje? Kako? Ko? Kako? Pomoć! O,
pomoć! O, hajde, bežimo odavde! Bežimo! Ova kuća je ludnica, vraćamo se staroj kući! Ja, dom je slatki dom. Lepo je opet biti kući. Budi dobar, mali dečko. Thank you.